Pozdrav, pozdrav gameri, dobrodošli u novu epizodu na moj kanalu. Danas ćemo igrati, ne znam ja koja igra, tako da ne veze. Molim te, ja volim red da budem. Jeste, mislim, ne znam, crveni. Ne znam, ne mogu nešto napišem u chatu. Dobro je. Ovo valjda se ono sa bombama, da. Ovo je prva epizoda, ne znam stvarno kako zvuči, mislim nešto lako, da probao snimam nešto drugo, ali do sada mi tako da ovo ću sada snimimo, pa se nam Bog da. 19 sekundi krećemo, tako da ja nisam baš neki dobar za bombe, tako da ono da bacite TNT, tako da nam se će da mi dobro krene, šta Bog da. Ja sam do jumpera, mislim da mi jumper najbolje, ali ajde. Shit the fuck up. Ovo je neki okip, oh fuck. I to baš si mi našao ovaj, Bombe bace, bombe 90-ih. Bombe 90-ih. Oh fuck. Brate, da li je ovo realno? Koji nam šak? Pa brate, ja imam game 2, to sam imam game 1, pa to moj ti šta je, vidio. Gotovo lik. Tako je, ne pobedio. Nadam se ću druga. Ajde bre, dosadio sam im bre više. Idemo na drugu partiju, nadam se ti druga partija neće da bude onako mala mapa, tako da idemo opet uzmemo jumper kit. Sada noću da budem, šta, plus. Hoću vam plavi sad, što mi se može. Šta je ovo game lot, opet sam dobio ovo. Ne znam šta je ovo game lot. Nek mi neko napiše u komentar šta to znači. Inače ja sad snimam pre škole, tako da sam nemam pojma koliko je sati. Nadam se da neću da zakasnim u školu, shit. Samo molim Boga da nije neka mala mapa, sačekajte samo ja da vidim koliko ima sati. Dobro, ima 12 i 12, ima još vremena. Tako da, možda odigram još jednu rundu, tako da ne znam pojma. Da će ova druga da bude malo dugo ili ovako, tako da stvarno nemam pojma. 3, 2, 1, 0. Reci mi velika mapa, molim. Može. To je ovo sa brodovima. Ovo sam pre najviše volao da igram. Znate šta? A ti kad ću da mi skinem? Ne! Koji sam ja budala. Gledajte sad ovo. What is this, Schwarzenegger? Yes, of course. I'mo go Palibona. What is this? What? Pogodio sam ono sranje. Dobre, pao je. Pa ti ja rekao, ako ide... Oh! What the fuck, dobro. Bio je dobar pad. Jako malo, da, shit the fuck up. Uzem malo da padnem, bato moj. Da ja gađam opet. Samo gađaj bona. Pa ne, u ivicu jebo ti ja pred... Sad neće puno. Gotovo. Shit. Jedno da imam jedan kill. Evo da mi malo pomognemo. Ovaj lik je popao se gore, to je... I pobedili su, dobre. Pobedili su, ovdje ima najviše killova, tako da ne znam. Ajde, ovdje ćemo sve da pasiti, da ne bude ono kratka. Tako da, ajmo dečko.
kakav ti ovo skin, ovaj bato moj pobedio i u prošlu epizodu, ja mislim. Ne veze, idemo mi u još jednu epizodu. Dobio sam... Ček, nisam dobro vidio kogo, dobio sam nešto gamesa, da evo ga. You can... 10, 20, bukvalno sam dobio 30 gamesa, dobro je, hvala, Dankeschön, da je onaj lik, evo, ovaj i prvo i drugo pobedio, tako. Ja nisam uzeo tim, imam bre u Blue. Blue mi najbolji bre tim, nema me zajebavaš bre. Sam Blue, hoću Blue da budem Blue. Shit. Ne mogu, nešto me zajebava chat, ne znam ja, ne zašto, ali... Ne znam. Znači da mi sviđa moj skin. Yes. Da sam Blue. Yes, ne. Reci mi samo da sam, reci da opet neka dobra mapa, ovako. Da ostanem živ, to mi je najbitnije. Alo, ko šiša. Mapa je, oh shit. Shut the fuck up. Pa to je, mogu ja se popnem na ovo drvo. Ovo ne valja. What the fuck, zajebao sam se. Zajebao sam se da se popnem. Neko me napisao je. Tako da, nema veze. Neko mi nešto napisao na kako se zove Skype, tako da sad neću moći da gledam, nego sad je 12 i 16 minuta. Da završim da se zaigra partija i idemo mi u sledeću. Ili da ostaje... What, ja sam bio crveni sve vreme. What, što? Što si me Bože kaznio da budem crveni, a ću budem plavi. A bolite vi samo ova, kakav sam brzo kućem, a? I veliki. Opet ovo je lik bato moj presem koliko da lik ima hak. Ovo je lik ima bato. Ano, ali bukvalno odigramo mi još jednu partiju da se ja lako krenem. What? Dobro, ja rekao izbacim me, da vidim šta je ovo bato. Da odigramo mi još jednu partiju i polako da... Jesam dobio? Nisam dobio. Gamesen, nema veze. Odigramo mi još jednu partiju i bato moj lepo da se mi prebacimo na školu, tako da nekom još napisao na Skype, tako da nema veze. Idemo mi još jednu partiju, neće nas to da obnovi, tako da... Stvarno, malo valjda epizoda će bude kratka. Tako da stvarno ne znam kako zove ovo nešto na ne znam ja. Onda sam ušao ovako vanim, zato što još dosta igara, ne znam šta još ima na Mindplace, dobro znam da ima Skywars, Surreal Games, imam to ono, Block Hunt, inače ako želite da snimamo i Block Hunt, obvezno bacite komentar, tako da u Block Huntu sam bukvalno najbolji, znači kad se sakrijem, ko da sam najbolji, tako da nema veze, ajmo mi da lepo krenemo i ovo, znači druga epizoda je ovaj Block Hunt. Shit, a što mi da, što si mi Bože dao ovo sranje? Ljudi, mogu ja se popnem? Wow, spasio sam se ko zlupara jebanja. Ja sam opet crveni, ne plavi. Ne, gde mi je prošlo bato moje? Ja ne! Bacio sam jedan ovde. Ne. Ostaje si mene još jedan lik. Evo ga ovo je žensko, neka ženska. Shut the fuck up! No. Ja bato možda samo bežimo od ovoga. Znači jumper. What the fuck? Bato mi, što ja radim? Ila ću da ostanem samo. Ne. Znači ostanem samo ja. Ova likuša ću da... Bato moje, ovo će... Ostanem samo ja. Valja ljudi. Ja ću
probam da bežim. Vidi mene. Ima malo healthy. Ne! Pa to možeš, kada s ovim likom, on treći put pobeđuje. Treći put. Znači, ljudi, šta sam tamo vam kažem. Mislim da bi to bilo to. Što se tiče ove epizode, ako vam svidio ovaj video, bacite like, subscribe, tako da. Ajde, vidimo se mi u sljedećoj epizodi. A tada, pozdrav!